Ja sam gospođa iz Pločnika. Ovde je moje naselje. Bilo nekada. Tu sam živela. Koračam zemlju mojih predaka. Nestvarno. Kuće građene kao naše. Kako je niklo ovo naselje? Zadruga. Naviru sećanja. Koliko lepih uspomena odavde. Pokriveno trskom, kao nekada. I zidovi od pletera, ispunjeni blatom. Gotovo da čujem glasove. Mogu da se setim svega. Ovde smo se okupljali. Dogovarali smo se oko sejanja žita, oko žetve. Muškarci su pravili planove. Neki su išli u lov, a neki sakupljali rudu. Dečaci su čuvali stoku. Mi, žene, smo delile posao. Neke su pravile posude od gline za kuvanje i posluženje. Neke su tkale platno, vunene pokrivače, a najveštije su izrađivale odeću. Svi smo se bavili decom, kao da su nam bila zajednička. Kao da i sada čujem njihovu graju. Vuda je išao put kroz naselje. Ono što je potpuno fascinantno jeste da su najveće otkrići u arheologiji zapravo, da kažemo, slučajni. Da li je Miodrag Grbić u stvari imao sreće kada je železnica prošla kroz selo Pločnik 1929. godine? Šta se tu desilo, nikome nije jasno, ali da su ljudi te železnice skupili 4 sanduka materijala i da pošalju tadašnji muzej kneza Pavla, ako se dobro sećam, to je stvarno bilo neverovatno. To je bila ogromna količina keramike. Nam je pričao deda Dragoje, koji ima 10 godina tad, kad su
otkopavali ovaj usek, da su našli još mnogo štošta što nije stiglo u muzej. To bi stvarno bilo zanimljivo videti, jer on je pričao o nekom velikom ćupu sa džinđusima. To znači bio ćup sa perlama od verovatno malahita, azurita i čega sve, možemo samo da maštamo. Ali svejedno, čitava arheologija svetska imala veliku sreću da se obrati pažnja na jedan slučajni nalaz. I fascinantno je upravo to da je Miodrag Grbić zapravo postavio i hronologiju i sve postavke vezano za sam lokalitet Pločnik su ostale zapravo na stazi uz manje izmene do danas. Da zapravo smo, je srpska arheologija tog vremena i tekako bila respektabilna u svetskim razmerama. Apsolutno, apsolutno. I ono što je takođe zanimljivo da je posle jedne sezone iskopavanja, kad je iskopao tih 500 kvadrata, Grbić već sledeće godine objavio knjigu na nemačkom jeziku, odnosno kombinovanu. Nemački je tad bio jezik arheologije i vrlo brzo ceo svet mogao da sazna šta se to zapravo desilo u Pločniku, šta je to pronađeno. I ta količina bakarnih alatki, tad ih je bilo 20-ak, to je bilo za te prilike neverovatno. Toliko bakarnih alatki na jednom neolitskom nalazištu, to je bilo zbunjujuće za arheologe. Ono što je interesantno jeste da evo 100 godina praktično istraživanja lokaliteta Pločnik i interesovanje ne jenjava zapravo ni jedne sekunde, ali da kažemo da smo ušli u neku ozbiljniju fazu istraživanja Pločnika upravo sa Blaženkom Stalio 60. godina prošlog veka i Blaženka je imala izuzetne rezultate i zapravo postavila Pločnik, da kažemo, negde na svoje pravo mesto. Seka Stalio ovde došla sa zadatkom. Zapravo je bilo nejasno, ta kombinacija bakarnih alatki i neolita nikako nije išla u onako knjiški protokol. I ona je od samog početka, baš ovde na ovoj njivi, nailazila, kako ona kaže u izveštajima, na bakarne opiljke. Međutim, tokom skoro 20 godina koliko je kopala, nije imala hrabrosti da istumači šta je sve to otkrila. Imala je neverovatne nalaze, neverovatne figurine, posuđe i čak poslednje godine na podu kuće bakarno dleto, što je jasno definisalo da to dleto zapravo pripada kući, da nije nikakva ostava, nikakav ukop. Međutim, Seka je 80. godine prosto izostavila da kopa, smatrala da je to dovoljno, onda otišla u penziju i činilo se da je Pločnik u to vreme onako primiren. Sećamo se sa fakulteta da je Milutin Garašanin napravio hronologiju, da je Pločnik postavio tamo gde ga je postavio, to je bila mlađa faza vinčanske kulture, nazvana Vinča Pločnik, i to je bilo to, gotovo. Milutin rekao, tačka. Ono što je važno za istoriju srpske arheologije i za hronologiju samih istraživanja Pločnika jeste da upravo se ekipi Blaženke Stalio i od tog vremena zapravo istraživač Pločnika postaješ i ti, Julka. Ja sam došla u ekipu Seke Stalio, budući da sam iz ovih krajeva, naravno. Radila sam 2 godine sa njima i za mene je to što smo nalazili na terenu bilo neverovatno. Prosto držati u rukama te neke nalaze, to je bilo fascinantno. U to vreme je Pločnik predstavljen Evropi, bila je ona velika izložba neolitskih figurina u Češkoj, pa onda dalje po Evropi. I to je stvarno bilo, svet je video da Pločnik nije samo keramika, nisu samo posude, nego su i neverovatne statuete. I bakar, naravno, bakar kao enigma, bakar kao zagonetka i neobjašnjivo. Od 1996. da kažemo, počinje nova era istraživanja Pločnika. U tim najnovijim, da kažem, istraživanjima jeste upravo primjena svih modernih tehnologija koje se čak nisu ni primjenjivale na drugim projektima, a na Pločniku su bile primjenjene, kao što je georadar, pa kasnije i geofizička snimanja u saradnji sa strancima, jeli, to ti najbolje znaš kako su došli stranci na teren i kakvi su zapravo bili rezultati istraživanja kojima se ti rukovodila zajedno sa Duškom Šljivarom. Kad smo 96. počinjali, kolega Dušan Šljivar i ja, prosto smo hteli da nastavimo Sekinim tragom, a opet da budemo svoji. Imali smo veliku podršku Bore Jovanovića, akademika već, čovjeka koji je o metalurgiji i o početcima metalurgije znao već mnogo.
I Boranac je prosto uputio po savetovo na koji način da radimo. Krenuli smo od rečnog profila da vidimo najpre šta se tu dešava. Rečni profil je zanimljiv jer se tu kao dobro to ti vide svi slojevi. I tu smo naišli na prvi šok. Najstariji slojevi su bili zapravo Vinča A ili najstarija vinčanska kultura, pa onda usledila Vinča B, zatim veliki sloj paljevine, odnosno gradačke faze, te metalurške faze, pomilutinu, garašaninu i u profilu tog mlađeg pločnika nije ni bilo. I onda je trebalo protumačiti i pločničke ostave i protumačiti šta se tu zapravo dešava. Onda smo 97. imali sreću da naiđemo na gospodina Radovana Zdravkovića, čoveka koji je našao tu famoznu treću ostavu, a zapravo se radilo o osnovi jedne metalurške radionice. Uslovi nalaza su apsolutno bili jasni, bilo je jasno da se radi o radionici, i onda nam je Čiharadon dozvolio da mi kopamo sondu pored samog temelja te zgrade i našli smo samo još jednu sekiricu od magnezita koja je zapravo pripadala čitavoj ostavi. Već je počelo da nam biva jasno da te bakarne alatke idu zajedno sa neolitskim materijalom, da je to sve jedna priča. I tokom iskopavanja, od 2000. pa do 2011. smo zapravo imali više takvih nalaza. Imali smo kuću koja liči na radionicu potpuno. Ono što nam je mnogo pomoglo jesu istraživanje georadarom, elektromagnetne istraživanje koje su radili ljudi sa tehnološkog fakulteta, i na osnovu te mape smo mi tačno imali ono što se u arheologiji zove spot za iskopavanje, mesto gde se vidi ostatak kuće, i onda smo na taj način kopali, tako da smo imali kuću 2007. pa 2008. pa onda 2011. veliku kuću. Dakle, imali smo dosta nalaza u zapadnom delu lokalitete koji je očigledno bio metalurški, jer je tu bilo dosta vode, bile blizu reka, i onda se ljudi nisu bojali požara. Stambeni deo koji je mahom kopala gospođa Blaženka Stalio je sa one druge strane, iza zaseoka Lukići, pripada selo Bace, i čak se u to vreme ljudi odvojili gde će da rade, gde da stanuju. Znači, stambeni deo je bio potpuno drugačije formatiran. I onda su 2012. došli kolege iz Britanije, jer u arheologiji, ako nema još nekoga veće ko će potvrditi to o čemu pričate, džabe krečenje. Došla je velika ekipa svetska. Radili smo tu dve godine, izašla je ogromna publikacija. Sve ono što smo radili je provereno u laboratorijama, rađene su velike analize. Dakle, sve je urađeno. Čak smo na kraju iskopavanja uradili jedan veliki eksperiment gde je bilo naučnika iz 15 zemalja. Ja kažem da niko od nas nikome ne veruje. Imali smo kolege sa tehnološkog fakulteta koji su merili može li se na otvorenoj vatri dostići 1200 stepeni da se istopi bakar. I istopili smo 17 grama bakra. Tako da je to bio rezultat za pamćenje. Mi smo tad pokazali svetu da pločnik može da bude metalurški centar. E sad, na onima koji dolaze posle nas jeste da nastave istraživanje i da sad dokazuju ono što bi se reklo u sitne detalje. Ovde nekog ima. Devojke, ovde imamo jednu zanimljivu prezentaciju eksperimentalne arheologije u Arheoparku Pločnik, gde vam pokazujemo u stvari kako izgledalo neolitsko tkanje. I zamislite šta je zanimljivo. Tkanje u neolitu i tkanje danas se ne razlikuje, bog zna koliko. Dakle, cela ideja je da vunica se tka tako što nit ide ispod i iznad, pa iznad, pa ispod,
niti na samom razboju. Kao što vidite, mi imamo različite, da kažemo, načine i stilove tkanja. A da li znate na osnovu čega smo mi zapravo otkrili kako je tkanje bilo u praistoriji? Kako? Tako što smo našli otiske tkanina na zemlji, na zidovima kuća. Jer vidite da su kuće oblepljene blatom. Da. I onda kad je majstor pravio kuću, naslonio se i ostavio otisak tkanine na osnovu kog smo mogli da rekonstruišemo zapravo kako se nekad tkalo. Isto to je uradila jedna majstorica koja se naslonila na lonac, na svežu keramiku i ostavila otisak svoje tkanine. Ovo se zove vertikalni razboj i dan danas postoje vertikalni razboj, ali ovo je, da kažemo, rekonstrukcija jednog preistorijskog razboja. I evo prilike da se oprobate ulozi preistorijskih pletilja. Izvolite. Miris vune me vraća u detinjstvo. Ovako su i nas, devojčice, učile majke i tetke. Ponekad smo dobijale po prstima ako pogrešimo. Nevešte su. Naučit ćemo. Tek su počele odlaze. Zašto? Ovim smo se pokrivali. Svako žensko dete je moralo da nauči da tka. Kad je bilo najhladnije, ispod ovoga je bilo toplo. Toplo mi je oko srca. Evo nas posred neolitske kuće. Hoćemo da pričamo o tome kako se živo u ovoj kući i za početak hoćemo da napravimo hleb onako kako su ga pravili u neolitu. Znamo da su pripitomili žitarice, koristili su jednu zrnu pšenicu koju su mleli eto, na takvom kamenom žrvnju, malim kamenom, rastiračem. E sad, Sofija, možeš da probaš. To nije bilo ni malo jednostavno, tražilo je vremena, tražilo je veštu ruku, ali je svejedno takav proces. Dok ti sitniš žito, koje ćemo kasnije da dodamo u hleb, mi ćemo sad da u ovoj posudi napravimo testo za hleb. Ono što je bitno da kažemo jeste da su ljudi iz Pločnika znali za izvorište mineralne vode Milan Toplica, koje je i tad korišćeno, da su donosili mineralnu vodu, a mi danas koristimo prosto običnu flaširanu mineralnu vodu, vrlo, vrlo sličnu. Sipamo u drvenu posudu, najbitnije da koristimo alatke kakve su i oni koristili. Sipamo malo vode, a onda sipamo brašno. Koristimo integralno brašno, kakvog danas imaju u kesama. Thank you.
ovde se nešto radi. Prave hleb. Hoćeš da rastaviš? Ovako smo i mi radili. Drvena posuda kao naša. Drvena kašika. Bile smo mlađe kad smo učile da mesimo. Volela sam da mesim hleb. Moja kuća, moja peć, koliko puta sam se opekla. Kao da gledam moju majku. Oko peći smo se okupljali, da se grejamo i jedva smo čekali da se speče hleb. Osećam miris. Evo ga pečen. Miriše. Žito blagorodno. Kad rodi nismo gladni, a bilo je dana kad trpeza nije baš puna. Imali smo stoku, bilo je uvek mleka i sira. Ređe smo jeli meso, ali je za trpezom uvek bilo veselo. Sedeli smo jedni pored drugih. Zadirkivali smo jedni druge. Nisam baš volela ovaj posao, iako je žito bilo glavna namirnica. Trajalo je da se usitni zrnevlje za hleb i za kašu za bebe. Ovo su komadići naših polomljenih sudova. Neko je to pronašao i skupio. Šta li će s ovim? Upravo smo na mestu, da kažemo, jedne preistorijske eureke. Naime, prva industrijska revolucija, odnosno neolitska revolucija, se vezuje za domestifikaciju biljaka i životinja, ali i posebno za ono što je pločnik stavilo na svetsku mapu, svetsku arheološku mapu, a to su tragovi najranije metalurgije, odnosno topljenje rude bakra. Ja u ruci imam sekiru, a u tvojoj ruci je ključ za rešenje priče o bakru, jeste ruda
malahita, koje je u ovom kraju bilo u izobilju, pogotovo u praistoriji, jer prirodno okruženje je takvo da su to planine koje u sebi sadrže rudu i ljudi su u nekom momentu prosto naišli na rudu, doneli kući. Kako su došli na ideju da je tope, to verovatno nikad nećemo saznati. To je jedna magija, ravno alhemiji, jer dobiti iz ovakvog komada rude jedan bakarni predmet je stvarno bilo čarobno i u to vreme, čarobno i danas. Moj krevet od trske. Ovde se najlepše spava i sanja. Magija. Muškarci su danima donosili zelenkasto kamenje i čuvali ga u majstorovoj kući. Topljenje rude je počinjalo s prvim mrakom. Svi smo bili na okupu. Momci su danima pravili duvaljke od zovinog drveta. Krajeve su oblagali glinom da se drvo ne zapali. Najjači su duvali u cevi. Trajalo je to satima. Bubnjar je davao ritam. Mi, devojke, smo igrale okolo, a neki od nas su osvetljavale bakljama. Plavičasti plamen i čudni mirisi su nas upijali. Omamljeni u blagom zanosu, radovali smo se životu. Zeleni kamen se pretvarao u čarobne kapljice bakra od kojeg je majstor pravio sekire i dleta. Znao je kad je gotovo. Vatra se gasila i mi smo tek tad odlazili na počinak. Jednoga dana je sve ovo progutao veliki plamen. Plamenu je nestalo moje naselje. Nestali smo i mi. Toliko sreće, toliko radosti, pomalo tugi je bilo ovde. Gde sam sada ja? Osećaj mi govori da ovde ima nešto moje.
ovo su naše stvari. Iz naših kuća. Sećam se kada je majstor napravio ovu glavu. Ovo je naša boginja majka. Verovali smo da može da nas zaštiti. Sve ovo je kod nas napravljeno. Ovako smo izgledale. Lepo obučene, sa uređenom kosom. Kad pričamo o neolitu i o neolitskim ljudima, o vremenu pre 7000 godina, prosto je neverovatno šta su oni sve radili. Recimo, kad pogledamo ove sjajne umetničke radove, gledamo njihove figurine. Prosto im se divimo i dan danas i još uvek razmišljamo da su to umetnički radovi. Kad smo nalazili figurinu, ja sam se stvarno mnogo radovala, jer ona je bila polomljena u više fragmenta i onda kako su radnici izbacivali zemlju, kad sam videla jedan fragment, bilo je ono klasika, ajmo da prosajavamo ili ajmo da vidimo da pronađemo ostale fragmente, da vidimo da li se spajaju fragmenti i kad smo videli u šta se to spojilo, bilo je stvarno jako lepo. Verujem da imaju određeno apotropijsko značenje, da nisu bile samo ukras u kući, s obzirom da veliki broj nalaza tih figurina i njihovi konteksti ukazuju na to da ipak su im stanovnici tih vinčanskih naselja pridavali određeni značaj. Recimo, evo kad pogledam ovog dečaka, tako smo ga nazvali, deček sa sočivastim očima i sa ušima, koje su vrlo retke na figurinama. A ovo liči na mog sina. Krupne oči, dete moja. I još jedno pitanje, koleginice, zašto vinčanske figurine nemaju usta? Zašto su zapravo neke predstave duhova ili šta već? Pa kažem, to bi se sve ipak uklopilo u tu priču o kultu predaka. Znači, oni ne govore, oni samo štite svojim, da kažemo, postojanjem duha. Vrlo zanimljivo, recimo, i ova figurina gospođa sa petougaonom licem, izuzetno zanimljivo rađena. Ona zapravo nema analogije. Ovako je velika, šuplje rađena, znači vrlo znali su tehnologiju. I ono što je posebno zanimljivo, ona ima ove rupice na temenu za nekakav ukras. Da li je to sad bila, evo, ovakva igla koja je mogla da se stavi kao ukras. Evo, recimo, to odgovara tome, pa da to bude ukras za kosu ili da imitira nekakvu frizuru. Vidimo da je imala rupice za minđuše, da li je imala bakarne minđuše ili šta već. Ali vidimo da su ovakve figurine neobično poštovane. Ovo takođe nema usta. Naravno. Znači, to sasvim može biti boginja zaštitnica, gospodin iz Pločnika koja štiti svoj narod.
trpezno posuđe je izrazito lepo. Čini ako je držiš u ruci je kvadratnog oblika i to je vrlo, vrlo zanimljivo da su i oblici bili da su i oblici bili sasvim, sasvim zanimljivi. Ili ovo bi konična posuda sa volutama koja je izuzetno, izuzetno lepo ukrašena. Šteta što je polomljena. Šteta. Ali zaista je ukras fantastično uglačen, izveden sa puno, puno estetskog osjećaja i sama ta bikoničnost posude je estetika za sebe. I mogu da bude izveden upravo ovakvim nekim šilom, koštanim šilom. Mhm. Naravno, bez alata nema zanata. Oni su sa svojim sekiricama, šilima, dletima, perkuterima mogli da izvedu sve ovo. Sekira, znači samo ovako okrenemo, s jedne strane. Oštrica, otvor za držalju svakako, druga strana tupa, znači bakar je apsolutno, bakarne alatke su potpuno imitirale oblik alatke od kamena, s tim što su mogle da budu znatno savršenije izrade i ono što je bio kvalitet bakarnih alatki, kvalitet metala, što je kad se ova sekira udari ili kad se istupi, ona više nije upotrebljiva. Kad se ova sekira istupi, onda se malo zagreje na oštrice i onda može da se koristi ponovo. Dakle, metal je ljudima dao alatke koje traju i samim tim im je dao više vremena da mogu da se bave nekim drugim stvarima, a da im alatke traju gotovo neograničen. Postoji jedna teza koju sam pročitala, a to je da je rat nastao kad je izmišljen metal. Da je, ima jeli, kolega koji tvrde da ako je postojao biblijski raj na zemlji, da je on bio u vreme mlađeg neolita. Ipak arheologija negde demantuje te navode i pokazuje da je ipak bilo tu vrlo aktivnih kontakata i, da kažemo, i ratnih sukoba, ali definitivno ono što nama pokazuje vinčanska kultura, to je da je možda bila i jedna od najestetskijih kultura u praistoriji i svakako je bila civilizacija. Civilizacija koja je napravila iskorak, koja je kroz domestifikaciju biljaka i životinja, pronalaženje metala, postignuća viška proizvoda, razvoja trgovine i komunikacije, zapravo pogurala ceo ovaj svet evolutivno napred. Dobro je da se zna da smo postojali. Ostavili smo trag. Drago mi je da je neko pronašao ostatke mog naselja i da se stvari iz naših kuća čuvaju, da svi mogu da ih vide. Ali moje naselje čuva još bezbroj tajni. Ja vam neću pričati o njima. Vama ostaje da ih razotkrivate.